Pozdrav svima, moje ime je Dragana, ja se nalazim na Floridi. Hvala svima što pratite, hvala svima koji ćete pratiti, svima hvala koji podržavate ovaj kanal na sve moguće načine. Nisam najavila radionicu, nevjerojatno ću to sljedeće da snimim. Moj kanal je zasnovan na duhovnosti. Rad na sebi mora da se radi, ništa nije onako smišljeno nekim čarobnim štapićem, niti može da bude. Hello everyone, my name is Anja for English version. You have a subtitles, please click on it and then you can choose other language beside English, any other language throughout the world. Današnja tema je već dugo planirana, ali nekako je čekala da sazri i opet kažem u toj jednoj svojoj simbolici koja inače jeste. I vidim da dosta ljudi ima jako puno problema, pošto se ja inače bavim i astrologijom. Ova tema je Saturn u ribama. Saturn u ribama. I sve što može da padne pod tu simboliku. Saturn u 12. polju je moja pozicija i ja sam mislila, sad kad Saturn uđe u ribe, to je to, povratak kući nekako svoj na svome, pa ja sam u duhovnosti, šta ima da se brinem, sve sam super uradila, tako nekako, jer on traži da mi to radimo, pa će on to da testira, ako tako figurativno možemo metaforički da kažemo za planetu, malo i da se našalimo, da bude, kako bi rekla, da se lakše razume između ostalog. I mogu da kažem da jednostavno ne snosim neke velike posljedice tom pozicijom, jer on je ovdje nemilosrdan po pitanju vere i po pitanju uverenja i po pitanju između ostalog prolaznosti i više promisli. I da to mora da se materializuje. Znači, u sasvim je opozitnom. On je, rekli smo, subtle material, veoma čvrsta materija, realizovana, koja nama pada baš tako kao neki kamen na leđa ili ponesi svoj krst, kako bi rekli. I tako ga uglavnom doživljavamo, svi manje više. Ali na kraju smo rekli da je on taj, da ta planeta u stvari nas i oslobađa, karmička planeta između ostalog, i kada njega zadovoljimo i ispunimo sve što Saturn od nas traži, literalno tako, onda mi jednostavno dobijemo nagradu. I sad zašto dosta ljudi ne možete da čujete da može da kaže pa Saturn je baš to super odradio ili ne znam što, kao to je okej. Samo zato što uglavnom, pošto mi ne radimo ono što treba da radimo i samo ovog trenutka ako se okrenete i pogledate svet u kome živimo danas, bit će vam jasno da mi ne radimo ono što je Bog za nas i zamislio i promislio. I onda logično da retko ko može da kaže pa super, ja sam završio taj svoj karmički zadatak, odnosno poziciju Saturna, i ja sam sad nagrađen. Uglavnom, većina nas je na onoj drugoj strani, da jednostavno nismo najbolje uradili svoj domaći zadatak i onda nije nama tu kriv nikakav Saturn, jednostavno mora da se radi, on je samo pokazatelj da ako vam nešto teško ide u životu, opet zavisi od polja u kome se nalazi, od aspekta, konjunkcije i tako dalje, jednostavno da tu još uvek nešto ne štima. I znamo da radi kroz vreme, tako da ne može ni odmah da štima, mora da prođe određeno vreme, po 7 godina, pa još, dokle on jednostavno ne prođe određene stvari, dok ne prođe poziciju isto na mesec, sa D, sa Ti, i odradi svoje, kao i svaka druga planeta je došla tu da odradi svoje. Dosta ljudi smatra da planete utiču na nas i mi utičemo na planete. Pogrešno. Niti planete utiču na nas, a još manje mi na planete. Jer planete jesmo mi i mi jesmo planete. Planete jesu mi. Tako rekao od početka. To je kao da kažete vaše srce utiče na vas i vaša pluća utiču na vas, znači mikrokosmos, makrokosmos,
kako je tamo negde gore, tako je i dole za nas ovde trenutno na planeti Zemlji, dok se to ne promeni negde nekako. Tako da su one u nama, taj sklop planetarni koji je tamo negde da vi možete da vidite, ne zalazim da li je nešto polulopte ili to stvarno visi tamo negde ili nije, jednostavno uzimam simboliku tih planeta. Ribe. Poslednja stanica koja je došla da ponese taj, bol ovog čovečanstva, da isplače svu bol ovog čovečanstva na jedan od najosetljivijih vodenih znaka na samom kraju, završetak jednog, početak drugog, prelaz iz jednog, prelaz u nešto sasvim drugo, jednu sasvim novu energiju, znači iz početka tamo negde. Veliki humanisti, ako postoji ta reč, humanitarian, celo hrišćanstvo, to sad više nije tajna, je doba riba. I sada mi polako ali sigurno izlazimo iz tog doba riba i u ovom trenutku, polako, uzet će to vremena, ovog trenutka se taj čuveni Saturn nalazi u znaku riba. Što znači jednu stvar. Prvo će da bude stavljena na test vera. Ako idemo samo tako 1 na 1, nikakva dubioza, nikakvi aspekti, rekli smo da to treba jako puno vremena i mnogo videa samo na jednom, a moj kanal nije samo astrologija ili samo jedno ili drugo, nego je sve. Kažem, dosta mi se ljudi žali jer smo očekivali ribe zaista, kada su ribe u pitanju Vodolije, kada su imale hod tog Saturna kroz sazveđe Vodolije, su jako loše prošlo. Loše prošlo zato što se to kosi jedno sa drugim, dosta je kontradiktorno i onda oni to jednostavno i dalje, kad je Saturn ušao, nisu prihvatale Vodolijice to što Saturn donosi i kažem, lomilo i do kraja se to negde izvuklo, nadam se, u ovom retrogradnom hodu, jer je sad Saturn retrogradno do nekog novembra i doći će tačno do Vodolija, odnosno do 0. stepena riba. Da, opet kažem, završi taj ciklus vezan za Vodoliju, pošto ide unazad, ide ka Vodolijama, vodi se da opet Vodolije ovog trenutka vraća da vide, znači da još jednom ček, kada krenete da se pakujete negde, pa kad popakujete sve u kofer ili gde god bilo i onda imate onu listu pa proveravate ponovo da li ste poneli ovo, da li ste poneli ono, to Saturn u retrogradnom hodu sada radi. I pogledajte šta se sada dešava konkretno u ovom retrogradnom hodu Saturna. Ja sam doživela da ono što kažem, meni Saturn, ako će može da se kaže loše aspektovano u mom natalu, dok sam ja mislila da radim nešto dobro, recimo, i bila sam ubeđena u to 100%, Saturn kad je ušao u retrogradni hod i veoma sam otvorena, kažem, ovih dana dosta sam načuljila uši da čujem, ne bi li čula poruku šta to još uvek radim pogrešno, zato što jedan isti problem koji mi je započeo početku ove godine, u januaru, još uvek nisam rešila, jednostavno se vuče i evo još uvek je prisutno, čak šta više sad dostiže kulminaciju. I ja opet kažem, pošto živim po tim postulatima, šta to dobro nisam uradila, onda češljam se po redu u toj simbolici. Jednostavno, kažem, mora non stop da se radi. I pogledajte gde se u ovom trenutku nalazi čovečanstvo. Nije dovoljan bio jedan rat, Ukrajina i Rusija, što kažem, ne volim da pominjem, ovo govorim samo da bi navela činjenicu, nego je trebao još jedno otvoreno žarište i daleko bilo možda bude još, između ostalog. Znači, to se sve dešava isto u ovom retrogradnom hodu. Zašto sam rekla da će hrišćanstvo biti na najvećem mogućem udaru, i to i dalje kažem, sa Saturnom u ribama, zato što ribe crtica hrišćanstvo, Saturn je došao da potvrdi veru, ujedno može da se poveže sa simbolikom povratka Isusa između ostalog, znači ribe završavaju svoje, Saturn dolazi u materiji da potvrdi šta smo mi zaista naučili, jer ribe znači najuzvišenija promisao zajedno sa Neptunom, koji ima dualnu prirodu,
promisao Boga. Znači, Neptun nije samo droga, alkohol i, ne znam, potpuna iluzija u ovom životu. Neptun je za mene, kako ja to doživljavam, ako tako mogu da kažem, i promisao najviša Boga. Znači, najviša oktava Neptuna jeste da ste vi upoznali Boga, između ostalog. Tako da ribe su automatski tu povezane. E sad, sa Saturnom tu, pošto je on materija, on će tražiti za sve nas, znači za čovečanstvo, da vidimo koliko mi volimo jedne druge, poštujemo jedne druge, saosećamo jedan prema drugima i običnu bol koju imamo individualnu, koliko ja mogu da osetim drugu ljudsku bol ili neko moju ili kako god, a kamoli da izazivam u ovom trenutku, kako bi rekla, tu jednu bol. I ključna, ako bi mogla samo jednu reč da kažem, ključna reč za Saturn u ribama jeste vera. Pa sad krenite redom. Vera u Boga, vera u sebe, vera u drugo ljudsko biće, vera između ostalog u bolje sutra. Negativan aspekt, ako bi opet mogla u dve reči da kažem, Saturna u ribama jeste čišćenje. Ja sam to nazvala, nažalost, to zvuči katastrofalno loše. Svesna sam da to zvuči loše, nazvala sam epidemija smrti. Zato što Saturn isto ne pita, on, ako mi uporno nešto nećemo, on isto u jednom trenutku privodi stvari kraju. Ribe koje su tu isto čistači, između ostalog, ako tako mogu da kažem, prolazno jedno totalno, onda ta dva kada se sastave, deluju tako kako deluju. Tako da nadam se, evo, nemam nikakvu prognozu, niti se bavim time, da još uvek, to je, optimista sam, šta da radim, strelac, ne znam drugačije, optimista sam da još uvek negde možemo da povučemo neku ručnu i zaista da stavimo, što bi u našem narodu rekli, prst na čelo i da vidimo šta se to zaista sa nama kao ljudskim bićima, na prvom mestu svako da pogleda unutar sebe, dešava kada živimo danas u ovako jednom svetu. Saturn je, znači, tu da nas nauči karmičke lekcije, može da se veže ovdje isto za 12. polje riba, znači on će tražiti materiju u svemu tome. Jednostavno, ako mi to kao čovečanstvo nismo odradili u ovom trenutku zajedno sa Plutonom, to sam u jednom videu snimala, i Uranu u biku, uspela sam čak i drugi video da pohvatam, da snimim, jednostavno onda stvari neće da stoje dobro. Jednostavno neće da stoje dobro i nije pitanje da li će da stvari stoje dobro ili loše. Pitanje, ne možete vi da radite loše i da sejete loše, a da očekujete dobre rezultate i dobru promisao. Znači, to smo valjda, to znamo. Ali onda se postavlja pitanje, ako to znamo, zašto tako ne radimo? Zašto radimo uporno kontra od toga? Zašto radimo uporno kontra od toga? Jako puno, pošto su ribe senzitivne i kažem da Vodolije se nekako drugačije oslikalo, uglavnom kada su ribe u pitanju, to su tragedije. To su baš velike tragedije, znači Saturn, prolazak tu kroz ribe je nemilosrdna jedna postava koja više ne pita za taj sudnji čas i za taj sudnji dan. Jednostavno, zato što su ribe veoma osetljive i osjećajne i onda taj Saturn kada dođe tu, koji je prejak za tu poziciju, onda se to tako jednostavno i doživljava. Kažem, krenuši od mog nekog problema opet koji jeste, a i nije problem, ali kažem, kada su ribe, to su tragične stvari. Znači, zaista ribe koje imamo ovih dana, prosto ne znam, zaista su tragične stvari i mnogo su jake stvari, zato što, kažem, kada je ovde došlo u retrogradnom hodu, pogotovo sada, jednostavno dosta je stvari došlo na naplatu. I sve što je trebalo da se završi, a da mi nismo završili, a da je sačekalo retrogradni hod Saturna i sada dolazi na naplatu, doći će sa kamatom. Znači, to znate, pošto je to vreme, Saturn, imali ste dovoljno vremena da razmišljate o tome, sad više nema vremena,
Došli smo pred istek tog istog vremena i sad više nema prostora, nema još onih 5 minuta, nema da se lupa onaj alarm ujutru, još 5 minuta da odspavam, nema više spavanja. Poenta je da se što više ljudi probudi, da se probudi u promisli ljubavi prema drugom ljudskom biću. Jedino to će da izvuče ovaj aspekt Saturn u ribama. Konkretno, šta bi još tu mogla da naglasim? Trudim se, dajem sve od sebe. Malo pre sam rekla, snimam isti video, drugi video u istom danu, odnosno istoj noći, i došla sam, radili smo neke meditacije i sve, i toliko mi je glava puna vazduha, uopšte nisam prisutna ovde, a moram ovo da snimim. Zadnji dan mi je petak, a sad je već uveliko petak, a ja ništa nisam snimila, jer kasnim i sad moram, iz sela sam ovde, moraš, ali nikako ne mogu, toliko mi je glava puna vazduha, još se nisam uzemljila jednostavno od toga što smo radili. Došla sam sa jedne radionice, jako prijatne i fine, ali ne i za snimanje, znači ne mogu nikako da se uzemljim ovdje i da se skoncentrišem da snimim. Prethodni video je bio katastrofa. Jedna blaga katastrofa, kažem blaga katastrofa. Tako da će se dosta hroničnih, nažalost, bolesti vratiti, ali bolest nije samo fizička, bolest je mentalna. Rekli smo isto epidemije, beskućni ljudi bez krova nad glavom, beskućnika, ljudi koji koriste bilo koju supstanciju ili bilo koja vrsta adikcije će se isto proširiti. I ko bude nagrađen, evo ja sam literalno, nisam očekivala nagradu u onom Saturnu u ribama, ali sam očekivala bar ono i da me ne dira, u smislu kao ok smo, kao na nuli smo, ali eto ja sam, što kažu, baš ono, nisam mnogo pogrešila, ali očekivala sam, pa dobro, eto smatram da sam sve uradila da jednostavno ostvarim tu poziciju tako kako jeste, ali moram da kažem da nije. Očekivala sam bez ovog problema koji trenutno imam. I traži se od nas ta promisao čoveka prema čoveku. I sad kažem opet, kada pogledate oko sebe i kada vidite šta se traži, znači Saturn će tu nastaviti da nas kažnjava, u smislu on ne kažnjava ništa, nego mi samo radimo reciprocitet te nemarnosti prema sebi, između ostalog, i kako ne poštujemo i ne volimo sebe, pa između ostalog i drugo ljudsko biće. I može da bude, znači meni je to pokazatelj, ovo dešavanja današnja su mi samo pokazatelj da je to već počelo. Prvo to nije trebalo da počne i to nije trebalo da se desi. Sad kad je počelo, to će morati da se završi, a svi znamo da ta konkretno pozicija tu je najosjetljivija tačka na planeti Zemlji trenutno, i da je jednostavno iz iste pozicije retrogradnog Saturna subota, šabat, jednostavno došla na, kako bi rekla, nekako svoju poziciju i da je tu moralo da dođe do eskalacije. Tako da u tom jednom smislu, nažalost, ako je već došlo, morat će već nekako, onda neće moći. Samo gledam sa astrološke tačke gledišta, mislim da neće moći tako lako da stane. Prvo, da uopšte nije došlo, da je to tako nekako prošlo, bilo bi mnogo bolje. Onda znači da smo negde pola-pola. Ovako tim dešavanjem što se to desilo jednostavno govori da je vera daleko od nas. Mi smo na jednoj strani, a vera je na sasvim jednoj drugoj strani. Vera u Boga na prvom mestu, i ovo ako krene ovako i ako nastavi, ja nemam posljednju nameru vas da ništa ovdje zastrašujem i da plašim i da išta ima veze i sa čim, ali vi vidite sami u kakvom svetu mi živimo. Toliko je ega, toliko je, ne znam, svačega, svega je, diktature jedne, izgubio se Bog u celoj slici, Boga više ne, u našoj ovoj današnjoj slici nema Boga, nema vere, nema promisli jednostavno za nečim višim, i nažalost u ovom trenutku će to morati da se vrati na svoje mesto, ali kažem, to zavisi od nas i to ne izgleda baš da obećava
bilo kako da nosi dobar ishod. Imala sam ja tu jako puno ovom Saturnu u ribama, da kažem, ali da, hrišćanstvo će isto doći pod jedan jako veliki test, kao religija, zato što smo rekli da je u toj simbolici, ne znam šta bi još mogla, zaista mislim da ću da prekinem sad, jer totalno nisam prisutna, ja nisam ovde, ne mogu da se skoncentrišem, da. I još kad bi ja znala ovo da editujem, da stavite like. Još kad bi ja znala da editujem, pa ne bi bilo to loše da ja sad prekinem, pa kao da dosnimim, pa da zalepim dva videa, kao da to liči na nešto, kad se sutra ujutro malo otreznim, kad dođem ovde, kad se spustim ovde u ovu dimenziju, ne bi li bilo kao dobrodošli, arterirali ste ovde. Ne znam šta još, da, s jedne strane će biti promene, s druge strane, rekli smo s tim Uranom, ali ovo je ipak video u Saturnu. Ne vredi, prekinut ću zaista stvarno, mislim, drago mi je što sam ovoliko sebi dozvolila da se opustim, da totalno ne mogu se sastaviti da izgovorim jednu prostu rečenicu, koja će biti ovo se još drogira, kao. Ne, to bi mi baš valilo u Saturnu u ribama, to je čak ni čašu, pola čaše vina za večeru kad je Saturn ušao u ribe, ja sam vam rekla naredne 2 godine trezna, mora si trezna ko dan i ko noć, ne bi li zadovoljila, milostivila, ali kažem, s obzirom da mi je problem gore, u gornjem delu, opet najvjerojatnije vezujem nešto sa kontrolom i još uvijek držim negde neku malu kontrolu u rezervi, čisto da se nađem na svaki slučaj. Ne znam, ja nam želim celom čovečanstvu da stanemo negde, da povučemo tu ruču, da se zapitamo, da kad odete u taj vaš hram, koji god hram više, da se molite, da se probudite u tom hramu, da pogledate sve to šta god je oko vas, te ljude oko vas, ako jesu, tog rabina, hodžu, sveštenika, koga god ispred vas, da se probudite gde ste, šta ste i kuda ćemo kao čovečanstvo sebe odvesti ako ovako jednostavno nastavimo. Mene baš briga, ja sam već videla svoju sledeću reinkarnaciju i ovo zbog vas. Ovo mi je bilo dobro. Pa ne, stvarno, zaista, jednostavno, promisao je tu, promisao da postoji mora. Tako da, eto, ne znam, Biblije u ruke, knjige u ruke, koje god dolazite k svesti, osvestite se, inače nema, vreme ovako ne postoji, a još ga i nema na povrh svega. Inače se ne piše loše, znači ne piše se dobro, ne da ja sad tu kao nešto, jednostavno se ne piše dobro. Samo zato što mi ne možemo da zavolimo to drugo ljudsko biće, ja ne znam, ja ne gledam stalno, ja energetski ne mogu da podržim da gledam televiziju i da gledam taj rat tamo. Da li neko kaže, ja, pa ovo je nešto pola smišljeno, pa ne zanima me, jednostavno ne mogu da gledam taj koncept, ne želim da gledam da sam deo te priče koncepta, jer ne mogu da verujem da neko još nekog hoće da ubije u današnje vreme. Mislim, mi danas treba toliko da smo negde daleko i visoko u svojoj inteligenciji, u svojoj evoluciji, u svojoj toj veri, da kažem, ako Saturn to ima još jako puno vremena i evo šta se desilo u retrogradnom hodu. Znači, retrogradni hod je ponavljanje određenih lekcija koje mi nikako da naučimo. U retrogradnom hodu riba se desilo sve ovo što se sada dešava, a mi ne znamo još kakav će, nažalost, biti ishod do kraja. Tako da, ne znam, zaista uopšte mi nije jasno kako možemo toliko da idemo unazad. Znači, mi ne samo da ne idemo napred, ne samo da stagniramo pa da kažemo ajde bolje stagnirati nego unazad. Mi kao da smo zarotirali unazad, u stvari to je ta Kali-juga. Da li stvarno treba da udarimo skroz u to neko dno, da se poništimo u tom dnu? Očigledno da, pa onda ajde što Niče kaže, ajmo što pre onda, ako treba tako. Da se skroz da ako se propadne, ako čovjek propada, ako zaista hoćeš da mu pomogneš, gurni ga da propadne što pre i što brže, jer će on i ovako propasti. Znači, ajmo onda do kraja, ne znam kako drugačije, pa onda sve iz početka. Jedino tako, jer ovako kako stvari stoje, ja samo kad gledam od videa do videa šta se sve desi
na svetskoj sceni. Mislim, od tih tema, kako bi rekla, koje ću da pokrivam, krenem na jednu pa završim sa drugom, u smislu toliko se stvari izdešavalo, a ko zna šta će se još desiti. I rekla sam, nema više zatvaranja, po mojoj promisli više nema nikakvog zatvaranja. Ovi što viču movid, covid, ovi što god da je zatvaranje, to nije nigde, to je završena priča. To više nije nikom interesantno. Postiglo se to što se postiglo, super, zatvorili smo se, dali smo testove, sve smo radili, nema više toga. Sad idemo u drugu fazu. I kažem, poslednja faza će biti najvjerojatnije to neko elektromagnetno oružje gde mi se lako ćemo dati. Znači, onda vama je sve nebitno. Zamislite ovako u ovom trenutku, ovo treba da je Saturn u Ribama, ja pričam sasvim desnu temu. Zamislite da stvarno postoji to neko elektromagnetno oružje, da može ladno da menja frekvenciju, a vaše misli su ništa drugo nego ta ista frekvencija i da ono može da se upotrebi na ljude. Ajde da zamislimo, igramo se sada i da zamislimo da to postoji. Znači, ako je neka visoka frekvencija, znači to da se vi poništite i da radite neke stvari koje ne bi trebali. Zamislite ovako, da postoji to oružje i da sada može da upravlja vašim lepim mozgom i da kaže, ajde ti idi ubi ovog čoveka, ti radi ovo. Znači, bukvalno tako nešto, ili da se pomeraju te frekvencije. Verujte da svaka ta frekvencija ispod 4. energetskog centra, znači ko je uspeo da dođe do svog energetskog 4. centra, nikada neće moći da potpadne po to oružje, evo ovo konkretno. Zašto? Zato što frekvencija ljubavi se nalazi u tom 4. polju. I znači sve što nije ljubav otpašće. Tačka. Ta visoka božanska promisao agape, prava ljubav otvorenog srca. Znači, to oružje elektromagnetno može samo da radi iz takve frekvencije. Znači, ono može da se našteluje na frekvenciju isto ljubavi, ali onda ne može ništa da vama uradi, jer ljubav je jedna promisao, lepa, divna, promišljena, kako bi rekla, totalno. Nema što nisam ovde radila večeras. U Bogu, tako da to onda može samo da pojača, ne može da utiče i ne može da vas poništi. Ako na kraju se upotrebi i to oružje, recimo u primjera, da se igramo, da zamislimo da ono postoji, da može se upotrebi, sradat će samo ljudi u niskim frekvencijama. Pa šta ću vam ja? Radite na sebi. Mislim, ne znam koji da je tu ni jasan. Znači, ako postoji to oružje, ono može da radi samo na niže energetske centre, prevari, ukradi, ubi drugog čoveka, budi loš, budi zao, služi nekom palom anđelu, veži se za svoj ego i onda, ako će tako zaista da se desi, onda vama to niko nije kriv. Radite na tome da budete ljubav, da vi budete ljubav. Cijelo vaše biće, cijela vaša frekvencija da vibrira na jednoj samo frekvenciji, a to je ljubav. I onda kad vi jeste ljubav, vi ne treba se plašiti nikakvog oružja, nikakvog rata, ničega, zato što vi jeste ljubav. I Saturn će to da nagradi. Evo se malo vratim na Saturn, pošto je tema o Saturnu. I on će to da nagradi. Ovako vidimo šta se dešava. Ja kažem, ne pratim, danas nisam pratila i bolje što nisam. Odlučila sam se pre za ovu moju meditaciju tamo nego da pratim. Pa šta da vam kažem. Ja se stvarno izvinjavam, u prvom videu sam se prvo da se izvinem. Totalno, moram da snimam i evo snimila sam uopšte, ne znam kako, i baš sam zahvalna on čovjeku, ja ću da radim prezentaciju sad utorak sa njim. Kristale, astrologiju, kristale Reiki i možda ću poneti ovaj svoj drumming pa ćemo vidjeti. Baš ima moćno, ja idem uglavnom za kvalitet i mogu da prepoznam kvalitet, kako se ja osjetim posle svega toga ili u kontaktu s tim ljudima. A ovaj čovek zaista ima, ostavit ću link ako neko govori engleski, ako ga zanima, baš ima kapacitet, znači ne znam gde i kako, najvjerojatnije vremenom to radi jako dugo. I ja prvi put kad sam ga upoznala, bila sam na predavanju, odmah sam osjetila promjene, znači osjetila sam određene stvari, kako bi rekla, drugačije u tim, očigledno meni to trebalo, pa sam tu došla samo da to, kako bi rekla, prosledim dalje. A evo i večeras, prosto ne mogu da verujem da li sam ja toliko lako ulazim u neke stvari da
prosto ne mogu sastaviti jednu složenu rečenicu koliko sam opuštena u stvari, koliko uopšte nisam prisutna ovde, nisam uzemljena ni najmanje. Ništa, stavite like, šta vas briga, videlo vam se bar nešto, otkud znam. Bar vam se svida onaj kolaž što ću da stavim Saturn u ribama, iako ovo nema veze, blage, 2 reči nisam rekla Saturn u ribama, ali nema veze. Preslušat ću ovo sutra pa ću videti. Hvala svima, puno pozdrava i vidimo se u sledećem videu.